samo ću da izbrišem klip. Za svaki slučaj, dugo smo se družili, druže. Ne brini, Klajde. Moje sestre nikad neće saznati. Već znaju. Kako se da Čekajte, dozvolite mi da objasnim. Imaš samo 3 sekunde pre nego što te zdrobimo. U školi je bilo takmičenje za najbolji videoklip i stvarno sam hteo da pobedim. Pokazao si svima moje lice za spavanje zbog glupog takmičenja. Samo sam hteo da imam trofej koji bih stavio u vitrinu kao i vi. Da li misliš da za ovo zaslužuješ trofej? Ne, ne zaslužujem ja to. Evo, obrisat ću videoklip. Prekasno, Lincolne. Šteta je već, kao što znaš, načinjena. Zbog tebe izgledam kao budala. Zbog tebe izgledam kao čudakinja. Zbog tebe izgledam kao da prdim. I samo da se zna, to su bile ove cipele. Vidite? Naravno da se sad ništa ne čuje. Mori, izvini, čekaj! Luna, da ti objasni. Ne, čujem te, batice! Leni, Lori, izvinite. Bukvalno mi se gadiš. Da. Lola, Lana, molim vas. Više nisi pozvana moj rođendan. Za uvek. Hoću ja da zalupim vrata.